demonstracija kako se čisti šumsko pile. Dođi doma, gospodine. Šumsko pile, jedna jedina prelomljena vrba. Neko je brao čak pred nas. Vjerojatno dan ili dva po tragovima kako deluje. Ime to vidjet ćete na snimku jedan dana kad budu objavljen. Objavljen. A sada, nikakva velika filozofija. Pazite, pošto raste metri visine. Pazite kako ga berete, on inače nije prljav. Evo, čujte, gledaj ovo. Sečemo plošku. Vidi. Je li čisto, šta tu ima, nema ništa, imate samo, evo vidite, ovaj, neki mali crvić, njega slonimo. Znači, razvaljamo ploške da ne bi bila neka bubica, evo. To odvajamo, i šta se dešava, evo. Čisto ko bebina guza. Posle brisine, naravno. Vidi ovo. Pošto je na metru visine, to ne može ništa da zapiša. Ne može organski rođaci od ovoga. U jednom restoranu, koji nam još nije platio za reklamu, pa da ne kažemo kom restoranu, može to pitati u inbox porukom za one koje bojkotuju braću im glaze. 900 dinara porcija. Čega što skupujete? Odakle pile? Iz okoline Beograda. A ovo pile? Ovo pile vam je iz netaknute prirode gdje nema fabrika u blizini. Čist vazduh, čista voda, reka, može da se šta pije. I šta, gledajte ovamo, vidite kako to čisto, evo. Ja sam treso vodu sa njega kad sam ga prao. Druga stvar, šta radim sad, evo daj, snimite ovo. Sjeckamo ga ovako, dovoljno veliko, mislim nije preveliko. Sjeckamo tako, kuvamo, koliko smo rekli, 10 minuta, koliko kuvaš, 20, 10. 10-15 minuta da se prokuva, posle toga ili se sprema ili može se skladišti, znači ako kuvate stavite mrvicu soli, može se zamrzava, morate što ćete. Zarati pare ako ste pametni. Vegani ovo jedu samo tako. Ti ih naučim da jedu. Kraj, ceci.